to o čemu pričamo u narednom vremenskom periodu. Pravo u metu. Da, nastavljamo naš jutarnji program. Moji gosti su malo sačekali jer smo imali i ovo uključenje našeg kolege Mladena Mijatovića. Pričamo o Kosovu, zapravo operaciji Valače i Gazivode. Spremali Kurti danas haos na Kosovu? Postoji li realna opasnost od novog pokušaja Prištine da upadne na sever Kosova? Kakvu kontrolu Kurti ostvaruje nad Srbima sa Kosmeta ako otme Valače i Gazivode? Šta pokazuju obavešteni podaci? Hoće li Kurti zbog debakla na izborima uteku pronaći u nasilju nad Srbima i fanatičnom nacionalizmu? Šta će se desiti danas na Kosovu? Da li je Srbija spremna da reaguje na Kurtijeve agresivne provokacije? Ima li Kurti podršku Bele kuće? I otkud Dragan Đilas u Americi? Da li je kao Juda Isusa izdao Srbiju u najtežem trenutku? Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, i Miloš Karić, urednik? Urednik, novinar. Kosovo Online. Novinar je dovoljno, ali je... Dobar dan. Kosovo Online portal. Dobar dan, bolje vas našao, pogotovo veliki pozdrav našem narodu na Kosovo i Metohiji. Kakva je situacija trenutno tamo? Dakle, naš narod na Kosovo i Metohiji se bori i u poslednjih 20 godina gotovo čini sve da opstane i ostane na tom našem prostoru. Od trenutka kada je predsednik Aleksandar Vučić došao na vlast, da kažemo 2012. godine, činimo sve da zaštitimo naš narod. I ono što je najvažnije, i to zna svaki naš čovek koji živi u našoj južnoj pokrajini, to je da nikada nećemo ostaviti naš narod, da nikada nećemo dozvoliti da naš narod strada na Kosovu i Metohiji i ono što je najvažnije, više nikada neće moći da se ponove niti bilo kakve oluje, niti bilo kakvi pogromi, jer stojimo uz naš narod, brinemo o našem narodu za razliku od onih pre 2012. godine, a na kraju vaše najave ste i pomenuli Đilasa, koji su gotovo na tacni davali Prištini nezavisnost Kosova. Dakle, borimo se za naš narod i činimo sve da u gotovo nemogućim uslovima, pogotovo kada je reč o međunarodnim okolnostima, kada stojimo na vrhu čiode, jer nam je to danas manevarski prostor, jer narod mora da razume u kakvoj teškoj poziciji se borimo za Kosovo i Metohiju i opet uspevamo, pored svih kriza, problema i pritisaka, da izborimo mir i stabilnost i to je ono na čemu ćemo insistirati i u narednom periodu. Kako komentarišete to što u ovom periodu Đilas otišao u Ameriku? To me interesuje. Ajde, još njega pa će onda Miloše i tebe da uključi u priču. Je li to simptomatično pošao u ovom momentu? Mislim, on odlazi. Zašto je otišao? Jovana, apsolutno je bedno i ponižavajuće da usred Sjedinjenih Američkih Država Dragan Đilas onako napadne srpski narod na Kosovu i Metohiji. Šta je tačno rekao? Znate, on je i Srpsku listu i srpski narod okarakterisao kao nekakve kriminalce. Čime nastavlja onu priču koja sve vreme ide iz Prištine i ne prestaje da je, ne znam, sever kriminalizovan i da zbog toga upravo treba da se integriše u potpunosti u prištinske institucije, jer eto sa prištinskim institucijama i Aljbinom Kurtijem tamo će da zavlada, ne znam, kakav mir, demokratija i prosperitet. Pa po izveštajima kosovske policije, stopa kriminaliteta je za 7%, odnosno 7 puta veća na jugu nego na severu Kosova i Metohije. To govore njihovi izveštaji. Tako da svako ko pristaje na tu retoriku Aljbina Kurtija zapravo pristaje na napad na naš narod na Kosovo i Metohiji. A dokaz tome između ostalog pokazuje i to dok je Dragan Đilas, dakle, u Americi napao srpski narod i Srpsku listu, reč jednu nije rekao protiv Aljbina Kurtija, čoveka koji sada generiše najrazličitije vrste kriza upravo na tom Kosovu i Metohiji, gde smo imali i da bukvalno kosovska policija, odnosno ROSU, puca na naš narod na Kosovu i Metohiji, gde je gotovo smrtno bio upucan Srećko Sofronijević, gde je naš narod 15 dana proveo na barikadama jer je Kurti jednostranim i nasilnim akcijama želeo da zaustavi slobodu kretanja na Kosovu i Metohiji, da ponizi naš narod i da ga uvede u neku vrstu ekonomskog i političkog geta. Dakle, zapravo pravi razlog odlaska Dragana Đilasa u Ameriku je bio, kao što vidimo, da napada državu Srbiju,
kao da se učlanio u treću prizrensku ligu koja je osnovana baš u Sjedinjenim američkim državama i kao dobri neki albanski lobista govori sve protiv srpskog naroda i države Srbije za razliku od, dakle, Aljbina Kurtija i prištinskih vlasti koje ne pominje. Kako se nije setio pa da pomene Srećka Sofronijevića? Kako se nije setio da pomene, dakle, dečaka koji je bio isprebijan u Gojbulji? Kako se nije setio da pomene Dragicu Gašić koja se vratila u Đakovicu? Kako se nije setio da pomene druge naše ljude koji stradaju gotovo svakog dana? Od dolaska Aljbina Kurtija na vlast do današnjeg dana imamo 115 najrazličitijih incidenata napada na Srbe, njihovu imovinu, napada na Srpsku pravoslavnu crkvu, skrnavljenje naših hramova, grobova. Vidjet ćete i danas, s obzirom da su zadušnice u pitanju, naši ljudi kada i pokušaju i odu na ta naša groblja da zapale sveću svojim najmilijima, precima, nailaze na polomljene krstove, nailaze na slomljene, dakle, spomenike, što znači da se šalje poruka ne samo da živi Srbi, nego da ni mrtvi Srbi nemaju mira i da jednostavno nemaju šta da traže na prostoru Kosova i Metohije. Da se zatre sve što je srpsko. Da se zatre sve što je srpsko. Da. Miloše. Evo, ako ćemo da nastavimo u vezi sa ovim što si postavila, ajde da krenemo sad iz Amerike, što se kaže, pa ćemo nastavimo dalje. Kako bi ti definisao zašto je on otišao baš sad u ovom momentu tamo? Pa dobro, zašto je otišao? Otišao je po neke svoje razloge i neke svoje ciljeve da ostvari, očigledno tražeći neku podršku koju ne može da dobije među svojim narodom. I to je ono što je u stvari ovde najtužnije. To je u najkraćem i sramno, i bedno, i žalosno, i u maniru ljudi koji su potpuno odnarođeni, koji na neki način preziru ogroman deo svog naroda jer ne dobijaju podršku od njega. I on to demonstrira i ovde u Beogradu, a posebno očigledno je kivan na Srbe na Kosovu i Metohiji, zato što Srbi na Kosovu i Metohiji toliko su vezani i toliko demonstriraju svoju potrebu da budu uz svoju državu i toliko im je neophodna pomoć države i Beograda i onoga svega što Srbija može da im pruži u cilju zaštite njihovih interesa, da jednostavno udariti na te ljude u ovom trenutku kada oni trpe jezive pritiske Prištine, ekstremnih albanskih vlasti koji svakodnevno ugrožavaju bezbednost Srba i svako njihovo pravo, udariti na te ljude i prozivati ih da su kriminalci. To je u najmanju ruku zaista bedno i žalosno, posebno ako to radite u Americi, u Vašingtonu, u State Departmentu, tamo gde ljudi koji vas slušaju, ovaj predstavnik američki Escobar koji je tamo razgovarao sa Đilasom, je spadao sasvim sigurno u red onih ponosnih Amerikanaca koji to nikad ne bi uradili nigde, ni na jednoj tački sveta da o svojoj državi ružno govore, da o svom narodu ružno govore. Zamislite jednog Amerikanca da ode bilo gde na svijetu. A posebno da ode negde u prostor gde znamo koliko imamo probleme i koliko smo ružno predstavljeni i koliko smo trpeli nepravdi zbog toga što je propaganda jeziva bila prema Srbima u dugom periodu iza nas. I vi sada dođete tamo i vraćate taj narativ o Srbima i o srpskoj krivici i pričate o kriminalnim Srbima i dajete otvoren prostor da na te Srbe, znači potpuno s pravom, treba udariti. Znate, ja kad sam bio neki osnovac, pa se sećam prvih lekcija nekih iz istorije, bila je ona priča čuvena o onom tragičnom čoveku Efijaltu, koji je obeležio čitavu kasniju istoriju čovečanstva svojim činom koji je napravio u termopilskom klancu čuvenom. Ko ne zna taj deo istorije koji je preskočio, gledao je film 300, verovatno, pa se seća tog lika. I svi ljudi slični koji su to kroz istoriju dalje radili na taj način, treba da pogledaju malo sebe u ogledalo i da procene kakve to oni poteze vuku i šta to rade. To su stvari koje narod jako dobro vidi i procenjuje i na kraju krajeva današnji dan je možda ipak bolje posvetiti i ovaj razgovor onome što su zaista one ključne stvari vezane za probleme Srba na Kosovu i Metohiji, jer mi smo se ovde
i sreli da bi razgovarali o tom mogućem i sve izvesnijem, sasvim sigurno, napadu i udaru novom na Srbe koji se sprema i sasvim je to izvesno da će Kurti da uradi i sreća je samo... Jel smije? A šta ovo Amerika što mu odbila vizu? Jel to neki signal njemu da mora malo da promeni ponašanje? Pa sasvim sigurno, ali sreća je što smo mi jutro sve oslušali ove vesti koje je malo pre Mladen govorio, pa su to vesti jutra, neke priče koje su sa beogradskih ulica, a ne ono što smo, nažalost, mogli da očekujemo da bude sa severa Kosova, udar na Srbe, ulazak ponovo specijalnih policija i da se neke nove tragične slike iz srpskih sredina sa Kosova dešavaju. Sreća, to se danas nije desilo. Nadamo se da se neće desiti, ali je veoma mala nada da će Kurti definitivno da odustane od toga, uprkos tome što on više nema tu podršku. I ako govorimo o Americi, evo još nekoliko rečenica. Iz Amerike očigledno stižu signali da Kurti sa tom politikom koju demonstrira, sa ovim blokadama dijaloga, sa pokušajima da je na ekstreman, agresivan način menja stanja na terenu, da ne poštuje ni jedan sporazum, ni jedan dogovor, da krši sva prava Srba na Kosovu i Metohiji, da to Amerikanci očigledno neće da prihvate. I nije to više ona Amerika koja je Kurtiju davala onako otvorene karte da on može da radi šta želi. Ovo je jedna druga ipak Amerika. Srbija je umeđu vremenu postala jedna druga država i mi sa Amerikom očigledno sada uspostavljamo mnogo bolje kontakte i dižemo taj nivo saradnje i razumevanje je sada mnogo drugačije. Uprkos tome što je demokratska tamo sada vlast demokratske stranke, one stranke koja nas je bombardovala i koja je imala prema nama jedan jako loš odnos u nekoj našoj sada istoriji neposrednoj, ali se stvari menjaju. I ono što je Kurtiju na raspolaganju, Kurti je sada doživao i taj debakl oko tog odlaska u Ameriku, pa se govori da nije dobio ni vizu. Pa su pokušali nemušto iz njegovog kabineta to da demantuju, definitivno ne učestvuju na tom samitu za demokratiju koji će se početkom decembra dogoditi, što je za njih veliki udarec. To je sad ozbiljna afera u Prištini. Kurti trpi ogromne kritike opozicije koja ga krivi za to rušenje odnosa. Ali Kurti ostaje ozbiljna podrška s druge strane. Samo to da naglasim sada na početku odmah. On ima podršku očigledno jako veliku iz Velike Britanije. To je jasno, oni to demonstriraju. Oni su prethodnih nekoliko dana njemu otvorili prostor na BBC-u. Govorio je sat vremena u Daily Telegraphu, je govorio o tome šta misli o Srbiji. Ocrnio Srbiju na najstrašniji mogući način. Rekao da je Srbija nacistička, da liči na Nemačku pre Drugi svjetski rat. Neke odvratne stvari koje su mu Britanci otvorili prostor da radi. Znači, Velika Britanija ima jednu ulogu veoma opasnu u ovom trenutku. Otvara prostor Kurtiju, ukazuje na Srbiju i pokušava Srbiju da označi kao remetilački faktor u regionu. Vraća narativ iz 90-ih godina. I to je ono što daje veliku opasnost za sledeći period da Kurti nastavi sa ovom svojom suludom politikom koju je krenuo i koju vidimo svakoga dana. Petre, da li očekujete da će doći do nekih novih provokacija, do napada na Srbe? Dakle, vi možete da vidite za, evo, u poslednjih dva meseca Kurti non-stop generiše najrazličitije vrste kriza. Pogotovo je to pojačao u vreme predizborne kampanje, jer kampanja za lokalne izbore je trajala gotovo mesec dana. Sada je i jasno, između ostalog, zašto je to radio. Pokušao je na taj način da pridobije dodatno šaku glasova svojih birača da bi probao da pobedi na tim lokalnim izborima. Međutim, šta se desilo? Na tim izborima u prvom krugu Kurti nije osvojio ni jedan grad na Kosovu i Metohiji. Ni jedan grad, ni jednu opštinu. Za razliku od Srpske liste, koja je pobedila u svih 10 opština i time smo sačuvali i naše jedinstvo, ali i na kraju krajeva i kada nam je bilo najteže, Srpska lista je poslušala predsednika Aleksandra Vučića, izašla na izbore, ubedljivo pobedila i ono što je važno, ta izlaznost na tim izborima je bila najveća, pogotovo na severu. Ona je za 30% bila veća u odnosu na izlaznost koja je bila u albanskim sredinama. A da ne govorim da je za više od 250.000 glasova Kurti izgubio u odnosu na izbore koji su bili održani u februaru. Ali hoću još jednu stvar da povežem. Onog trenutka kada je
Đilas napao srpski narod i srpsku listu na Kosovu i Metohiji. A da jedan dan nije proveo i jednu noć na Kosovu i Metohiji da vidi kako taj narod živi, kako je u albanskom okruženju, kako izgleda kad dete treba da pošaljete u školu i čekate da vam se vrati, kako izgleda kada padne noć i čekate da osvane jutro, kako izgleda kad treba da odete u crkvu, kako izgleda kad treba da odete pogotovo na jugu, u Metohiji, na groblje, da živite svakog dana, iz dana u dan i da se borite. Mi kao država Srbija činimo sve da obezbedimo našem narodu više nego ikad. Ali ono što je pitanje bezbednosti, ono što je stvar koja zavisi od Prištine i međunarodne zajednice, to je glavni problem sa kojim se suočavamo i zbog toga sve vreme insistiramo i govorimo da su nam potrebni mir i stabilnost. Da nam je potreban dijalog, da na njemu insistiramo. Jer kad imamo mir, kada o teškim problemima razgovaramo u Briselu, za briselskim stolom, bolje je da te probleme iznosimo tamo nego da imamo incidente na terenu. I da li se setio i jednog incidenta Dragan Đilas? Ne. On se setio da napadne Srpsku listu, da kaže za nju da su kriminalci, a upravo za tu istu Srpsku listu glasa preko 95% srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, a glasa zbog toga što je to podrška koju uživa predsednik Aleksandar Vučić na Kosovu i Metohiji. A politika Dragana Đilasa jeste isključivo mržnja prema našem predsedniku. Pa samim tim ta i tolika mržnja se odmah preliva na srpski narod na Kosovu i Metohiji koji podržava predsednika i gde Dragan Đilas uopšte nema nikakvu podršku. Moramo samo na uključenje. Milan je spreman. Milane, ti si sa Darkom Obradovićem, procenjujem bezbednost situaciju na teritoriji Kosova i Metohije. Izvoli. Tako je, Jovana, sa Darkom Obradovićem ispred Centra za stratešku analizu razgovaramo o tome kakva će biti bezbednostna situacija na severu Kosova od danas. Darko, dobar dan. Dobar dan vama i gledaocima i pozdrav gospodi u studiju. A šta mi kažete, šta od danas treba očekivati na severu Kosova? Da li će ROSU zauzeti Gazivode i trafostanicu Valač? Nepovoljna bezbednostna situacija je pre svega kreirana odbijanjem prištinskih vlasti, dakle, da sprovedu ono što je dogovoreno. Mi imamo već godinama energetski sporazum i oni odbijaju da registruju i licenciraju po tom sporazumu određene kompanije. Da su to tada uradili, danas mi ne bi pričali o ovome i apsolutno je jasno da sve one tehničke stvari koje se tiču života ljudi koji žive na Kosovu zapravo se odugovlače, izbegavaju se njihova sprovođenja, kreiraju se veštačke krize. Dakle, ovde kriza nastaje u odnosu na nešto što je već dogovoreno i u ovom trenutku nepredvidljiva politika Aljbina Kurtija koja srlja da politička pitanja izmesti u bezbednosna pitanja može imati nesagledive posledice. Međutim, ono što mene takođe zabrinjava u ovoj celoj dinamici jeste da mi imamo neodgovorne pojedince koji na mestu gde se Srbija bori za svoj nacionalni interes u Vašingtonu izjavljuju onako pogubne stvari koje zapravo umanjuju pregovarački kapacitet Srbije, klevetaju narod, srpski narod na Kosovu i zapravo nalaze opravdanje za sve ono što će Kurti uraditi. Sutra se može neko pozvati i reći pa evo imamo i ovakva saznanja iz Srbije, da Srbi su kriminalci. I to je ono upravo što je opasno i poprilično neodgovorno u ovoj situaciji kada je najbitnije od svega da se izborimo za pozitivnu percepciju situacije na Kosovu i da svetska javnost bude upoznata u kakvim uslovima Srbi žive. Dakle, i s tim u vezi, apsolutno je nemoguće sagledati da li će se Kurti odvažiti u jednom trenutku da radikalizuje situaciju do maksimuma, jer je on svestan da onog trenutka kada dođe do bilo kakvog istorijskog dogovora koji je pre svega u korist građana, njegova politika je mrtva. Tu nema mesta za Kurtija, nema mesta ni za koga ko bi delio njegove ideje. I upravo zbog toga nam je sada i jasno zašto kosovski Albanci izbegavaju da provedu sve ono što je dogovoreno, a to je i sporazum o energetici, dok sa druge strane, upravo zbog takvih stvari, Srbija ima gubitke, dakle, u novčanom smislu zbog energetike na Kosovu.
Hvala, Darko, na ovoj izjavi. Jovana, da li možda imaš još neko pitanje za Darka? Za Darka samo jedno kratko pitanje. Jel očekuje da će doći do nekih eskalacije sukoba na severu Kosova? Eskalacije. I da li mi kao zemlja, prema njegovom mišljenju, znači pričamo o bezbednosti, možemo da odgovorimo na tako nešto? I za kraj još jedno kratko pitanje, odnosno odgovor. Da li očekujete eskalaciju sukoba na Kosovu i da li smo mi kao Srbija, kao zemlje spremni da se odbranimo? Predsednik Vučić je javnim raskrinkavanjem ovih planova Aljbina Kurtija zapravo uradio prevenciju i odagnao ovu pretnju. Jer kada god raskrinkate ovakve podlosti na javni način, onda imate situaciju da je međunarodna zajednica upoznata da znamo šta se sprema i to je najbolja odbrambena strategija raskrinkavanjem takvih namera, ali nema sumnje da težina međunarodnog ugleda Srbije direktno proporcionalna sposobnosti da zaštite, da Srbija zaštiti svoj narod na Kosovu. I to je ono što je ključno. Svaka vojna rešenja neće doneti sreću ni Srbima, ni Albancima. Dobra poruka za kraj razgovora. Hvala, Darko, na izdvojenom vremenu. Jovana, toliko za ovo javljanje. Hvala puno. U jednoj rečenici zaključa reč. Molimo Prištinu. Dobro. Da ne pokušava ništa što će ugroziti bezbednost srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Dakle, mi ih molimo, kao i međunarodnu zajednicu, da obrati ozbiljno pažnju na ono što radi Aljbin Kurti. Aljbin Kurti je opasan čovek. Čovek, i to se videlo kad smo pregovarali u Briselu, gde po onome što on govori, po onome kako on vidi i pitanje Zapadnog Balkana i stabilnosti i mira ovde na ovim prostorima, svima je apsolutno jasno da taj čovek ni od čega ne preza. Da vi budete u situaciji da Srbiju i srpski narod predstavljate kao nekakvu nacističku Nemačku, a upravo njegova politika, politika Aljbina Kurtija, se zasniva na velikoj Albaniji, koji je par excellence nacistički i fašistički projekat koji je zaživeo u vreme Drugog svetskog rata. Kad su imali SS diviziju Skenderbeg, kad su imali i nacističku policiju i tako dalje, zbog koga je stradalo mnogo i mnogo Srba, on pre svega vređa sve te žrtve kada na takav način govori i o predsedniku Aleksandru Vučiću i državi Srbiji i srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Dakle, moramo da se vratimo za pregovarački sto. Ja očekujem da u drugoj polovini novembra nastavimo razgovore na tehničkom nivou i ono što je prva tema tih razgovora jeste formiranje zajednice srpskih opština. Da smo imali formiranu zajednicu srpskih opština, mi i ne bi došli do ovih problema do kojih sada dolazimo. A zato je važna implementacija, od toga nećemo odustati. Pacta sunt servanda podrazumeva da ugovori moraju da se poštuju. To je nešto što i tekako dobro razume Evropska unija. Gotovo. I oni moraju da nateraju Prištinu da ispoštuje sve što smo dogovorili. Ugovori moraju da se poštuju. Jedna rečenica. Nažalost, nemamo prostora za preterani optimizam da neće Kurti da produži sa svojom politikom agresije prema Srbima. Ono što je dobro i na što ukazao gospodin Obradović, to je ovo što je predsednik Kurti uradio i da je preventivno rekao šta smera Priština, da je na taj način doveo u situaciju i međunarodnu zajednicu, a i albanske ekstremiste da razmisle da li treba to da rade. Iako su oni očigledno spremni da idu do kraja i od njih ne možemo da očekujemo da će da se dovedu razumu, makar ne u nekom skorijem periodu, jer na to ih niko ne tera, a to je ono što je suština. Ako bude došlo do nekog ozbiljnijeg pritiska iz Amerike, iz Evropske unije, iz ključnih centara Velike Britanije, Nemačke, Vašingtona, da se Kurti urazumi, onda možemo da očekujemo nešto. Neki pomak u suprotnom, nažalost, možemo samo da se spremamo za odbranu srpskih prava, da se Srbi mobilišu, da Beograd skuplja snagu i da radi sve ono što treba na njihovoj odbrani i da pre svega ukazuje svima u međunarodnoj zajednici šta se dešava i da se niko ne iznenadi onda nečemu što može ružno da se dogodi, a što će isprovocirati isključivo Priština i niko drugi. To je sasvim jasno. Hvala vam puno. To je to. Hvala vam puno za novo vikend jutro na Pinku. Gospodin Garić, gospodin Petković i Darko Bradović analizirali su šta se događa trenutno na teritoriji Kosova i Metohije i koji će biti Kurtijev sledeći potez.